Nemojte ribe. Šta to tata radi? Slaninu mu maže po ustima. Kakva je ljubavi? Kakva je? Kakva je maco, ta slanina? Je li dobra? Je li dobra ljubavi? A, špek. A, ljubavi. Nemoj Stela. Makni to. Liž. Kako je dobra. Steli. I sve je ovo šašalično. Sine moj. A, će malo kruva mama donijeti. Kova. A, ljubavi. Taj kovjeć. Kako to jepo? Je li to jepo što tata daje? Evo. Bravo!